Pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video. Evo danas radim Q&A odgovore. Pa da krenemo. TF Team pita odakle si, kako si se zainteresovao za stripove, hvala na odgovoru. Iz Sombora sam, zainteresovao sam se tako što sam pre par godina prvi put mi je pao u ruke broj zlatne serije. I onda nisam znao šta kako, pa sam krenuo da čitam i svidjelo mi se. Pa sam nastavio sa skupljanjem, samo što su to bili redovni. Jer je zlatne serije bilo jako teško nabaviti tada. Onda pita Cool Jack. Kada si krenuo da čitaš stripove i koji ti je bio prvi? I koliko si otprilike pročitao stripova? Znači, prvi strip mi je bio zlatna serija, oko 600. broja, epizoda sa tkačem. A koliko sam otprilike pročitao stripova, pa sve ovo što ćeš sad da vidiš. To su bili svi koji su pročitali. Imam jednu gomilicu ispod koja nije pročitana. Koliko imaš stripova od LMS iz S, pita Sergej Gajić. Imam svega dva stripa od zlatne serije, a to su 603 i 604, Noć užasa i Senka smrti. I to su u očajnom stanju. Evo ti, to su ti koji imam, ta dva. Sljedeće pitanje je od Nevidljive boje. Da li bi skupljao Nick Ridera, jesi li ikada letovao u Crnoj Gori, jer gledaš novu domaću seriju, jutro će promijeniti sve. Da li bi skupljao Nick Ridera, pa ako bi imao viška para, verovatno bi, pošto ima jako puno brojeva i teško ih je sve skupiti odjednom. Onda, da li sam ikada letovao u Crnoj Gori, nisam, i ne gledam ovu domaću seriju, jutro će se promijeniti. Znači, jutro će promijeniti sve. Onda, Jominator, omiljeni junak posle Zagora, omiljeni film, koji ti je najdraža epizoda sa Zagorom? I čestitam i na 200, samo tako nastaje, hvala. Znači, omiljeni junak posle Zagora, znači, sviđaju mi se ti Indijanci. Posebno ovaj Čiroki pleme. A ovako, što se tiče stripovskih junaka, Čiko, logično, odmah posle. Omiljeni film. Što se toga tiče, ja nemam konkretno omiljene filmove. Volim avanturističke i akcione filmove. Znači, sve od tog žanra mi se svidi. A konkretno, baš taj i taj nemam toliko. Koja ti je najdraža epizoda Zagora? Najdraža epizoda sa Zagorom... Tu mi se sviđaju sve epizode koje su prvenstveno radili Galieno Ferri i Nolita. To je jedan najbolji tandem i te epizode se meni najviše sviđaju. Zato što baš potrefe stil pisanja i crtanja, jako je lepo. Onda pita Dert Miloš, zašto ne čitaš Dylan Doga? Da li nameravaš da počneš da ga čitaš? I da li misliš da je loša boja u Color biblioteci Alan Ford od Superstripa? Ja mislim da jeste zato što oni boje stripove koji su u stvari crno-beli, to uglavnom loše ispadne. E, ne čitam Dylan Doga zato što mi se ne sviđa taj strip, jednom sam ga video u Dnevnikovom izdanju, imao sam ga pa mi se nije svidio, pa sam ih prodao, imao sam 10 komada. Jednostavno mi nije legao. Zato ne nameravam da ga čitam. Onda što se tiče Color biblioteka Alan Forda, nisam obraćao toliko pažnju zato što više ni ne skupljam. Ako crno-bele ofarbaju, pa to verovatno ispadne loše. Zato što nije original. E sad kreće gomila pitanja, široka opširna, Greg Snake. Objasni informaciju gdje si naveo da ti je bez veze kupovati epizode koje nisi pročitao.
U kojim se situacijama najviše možeš prepoznati i videti u Zagoru sebe i najlepše pustolovine koje si doživeo? Što se tiče informacije gde sam naveo da je bez veze kupovati epizode koje nisi pročitao, ne razumem baš, ali mora da sam pogrešio ako sam rekao da je bez veze da kupujem epizode koje nisam čitao. Sad kao što vidiš trenutno skupljam sve epizode svih mogućih izdanja koje mogu skupiti, kojih nema previše. Onda u kojoj situaciji se najviše možeš prepoznati i videti u Zagoru sebe? Pa, sada, pitanje je vrlo zanimljivo. Mogu ti reći u epizodama gde Čiko spašava Zagora, recimo tako. I najlepše pustolovine koje si doživeo? Pa, verovatno kada sam otišao među prvima na sajam knjiga pa sam našao gomilu stripova po niskim cenama. To je bilo otprilike najbolji doživljaj, ili kada naletim na jako jeftine stripove koje vrede mnogo više. Onda, šta misliš, pita Haris Gamer, šta misliš o Teksu 2 i kada će izaći Zagor knjiga? A šta misliš o Teksu i kada će izaći Zagor knjiga? O Teksu, pa sviđaju mi se ova izdanja koji je Veseli četvrtak krenuo da objavi, ove Patagonija i znači to mi se jako sviđa. To jedino vredi da se skuplje što se tiče Teksa, redovna izdanja ne baš. Kada će izaći Zagor knjiga? Trebalo bi ili krajem ovog ili početkom sljedećeg mjeseca. Isto tako bi trebao i Bonelli All Star da izađe isto krajem ovog ili početkom sljedećeg mjeseca. Cena će da bude 3.500 dinara. Ili 3.000. Eto, to bi bilo to što se tiče ovih Q&A pitanja. Hvala svima koji su pisali. Nadam se da sam odgovorio na sva pitanja koliko sam mogao i koliko sam znao. Ako vas još nešto zanima, slobodno pišite. Mi se vidimo u sljedećem videu, a do tada pozdrav!